Zdravo ekipo, a danas radim i recenziju jednog stripa. A, tu je spremljen i Black, kao što sam obećala, ali u međuvremenu uskočio je i Mr. No. Mr. No, želja jednog od pratioca mog kanala da prikažem baš ovu epizodu Mr. Noa s Blago Saint-Exupéry-a. To mi je tražio pratilac koji ima svoj YouTube kanal, zove se Pećina stripova. Toplo preporučujem kanal, jako lepo izlaže stripove. Ja sam jedan put tražila recenziju isto Mr. Noa da se uradi na tom kanalu i on je to sjajno uradio. Pa eto, stigla je stigao je i zahtev da ja sad ispunim želju i da prikažem ovu epizodu Mr. Noa. Dakle, zapratite njegov kanal, ima dosta kvalitetnog sadržaja, jedan mlađi čitalac stripa i bilo bi lepo da mu svi pružimo veliku podršku i da ima što više pratilaca. Ovako. Što se tiče samog stripa, on je interesantan zbog priče o čuvenom Antoanu Saint-Exupéryju, koji je nama poznat preko romana Mali princ. Dakle, Saint-Exupéry iz ovog stripa je upravo čuveni pisac Antoine Saint-Exupéry, pisac Malog princa, koga mi svi znamo kao preko tog romana. Elem, ovdje Veseli četvrtak je dao jednu jako lepu biografiju Antoana Saint-Exupéry-a i saznala sam mnoge stvari o piscu koje nisam znala ranije. Recimo da je bio avijatičar, da je pisao dosta knjiga sa tematikom pilota, avijatičara, te neke aviopošte za koju je radio. Život Antoana Saint-Exupéry-a je veoma zanimljiv i ovaj uvod je onako bio jako inspirativan. Što se samog stripa tiče, pominje se i Antoan Saint-Exupéry i kako je upravo kreće se u potragu za jednom pošiljkom koju je izgubio Antoine Saint-Exupéry. Korisna stvar što se mogu saznati te neke istorijske informacije o prvoj aviopošti, o tome kako su nekada pošiljke i pisma putovale kontinentom. Korisno je što možete saznati mnogo toga o Saint-Exupéry-u, o čemu ovako mogli biste da saznate, ali ne nužno. Eto, to bi bilo to što sam spremala vezano za ovu epizodu. Veliki pozdrav za Pećinu stripa, hvala što pratite moj kanal. I svi zapratite i podržite tog mladog momka, jer jako lepo snima i interesovanja su mu jako lepa i veliko je zadovoljstvo da i među mlađom populacijom ima onih koji čitaju stripove. Do narednog viđenja.